Automobil je donacija grada Pirota tehničkoj školi i koristit će ga učenici koji pohađaju smer tehničar drumskog saobraćaja u praktičnoj nastavi. Donacija je vredna oko 1 000 000 dinara, a sredstva su obezbeđena od naplaćenih saobraćenih kazni na teritoriji grada Pirota. Pa vi znate da 30% od prekršaja koji se dešavaju na osnovu zakona o bezbednosti saobraćaja, mi smo odvojili 998 hiljada. I kupili ovo auto i nama je cilj da bezbedno saobraćaj teritoriju grada bude poboljšana, a samim tim, znajući da tehnička škola ima i saobraćajno odeljenje, mi smo kupili ovo vozilo da deca to koriste i nadam se da će duge godine i veliki broj dece ovo vozilo koristiti sa uspehom. Samo za ovu školu ovde izdvajamo 26 miliona ove godine iz budžeta. I ovo ovde što vidite, što je asfaltirano, ovaj poligon, košta 3 miliona 600.000. Direktor tehničke škole Milan Božić zahvalio se u ime učenika i uprave škole na ovoj donaciji. Automobil Fiat Panda, čija je vrednost 1,2 miliona dinara, koji je nama neophodan za rad autoškole koju poseduje tehnička škola i za redovnu obuku đaka. Ovo nije jedina velika investicija grada. Grad je finansirao sređivanje dvorišta koje je izdeljeno u 4 faze. Ukupna vrednost projekta je 12 miliona dinara, a ove godine je realizovana prva faza od 3,6 miliona dinara. Sledeće godine je druga faza i tako dalje do celokupnog sređivanja dvorišta. U prvi razred u 6 odeljenja ove škole upisano je 180 učenika. Završetkom projekta modernizacija škola, ova obrazovna ustanova dobila je 800 m2 novog školskog prostora.